Bote, neko bote. Pa da ja onda ne A produžujem za pogledam na subove, kartu, da. realno, brate. Za subove možda i bolje da ne produžujem onda. Ha pa panta kadr. Šarke. Šarke X Bobby, prava glava. Ha pa panta kadr ka. To moja familija iz Turke, šta ti je? Ha pa panta Respekt. kadr ka. Meni je fake, objavio je 3 cap, taj igr. Brate, ja isto mislim da su došli zbog GTA 6 trailera, znaš. Ha pa panta kadr YouTube ka. algoritam je video da reagujem na GTA 6 trailer i poslao ono, moj stream, worldwide. Ha pa panta kadr ka. Ujavu, to li dobra Ha pa edicija? panta kadr ka. Recap, šta recap? Šta sam rekao? Ha pa panta kadr ka. A, recept što je napisao. Ha pa panta kadr ka. Ha pa panta kadr ka. Gle šarke to ovde. Imamo više riba nego i mafijana. Polo pa sad vesta na sad po planinama. I po gradu. Ne znam, šarke bi ovde preskušao. Dobro, nije loše. Dobar je spot je baš dobar, brate. Spot se baš vidi da su uložili brda. Stalna cimanja. A tvoja riba šatro strašna i nije nešto. Sinoć bila je s nama i... Evo ovo buras, pogledaj tranziciju, what the fuck. Zio. Dobra, iskreno spot objasni nam neke stvari. Šmekerica. Šta da te najgor, da sve mi traži broj, ma nije mi ni gotivna. I demon je tu, i demon je tu. Ovaj me vato za ruku i pipo ženskim sisama dok sam spavao, 100%. Najgor, da sve mi traži broj, ma nije mi... Uvidi ga. Manijak. Brate, bez zajebancije pesme... Nekako mi tematika pesme ne ide uz Šarketa i uz Bobija. Ajde, Bobija, ti tamo, ali Šarketa ne mogu da zamislim ovako kao da mafija nešto. To ti je kao da ja sad izbacim pesmu, druže, ono, mafija, jasa, kurvama, ono, droge, alkohol i ostale zajebancije. Zamisli mene, druže, mafijaša kao nekog. Kaš, ja sam tu neka glava, prava glava. Znaš, neko mi ne ide uz njega, ali kako se zove... Hapa panta kadaka. Dobra je pesma, brate, iskreno, više puta ono da se posluša i to realno vozilice. Ajde, bre, koliko subova mi kupio ovaj, brate, kad... Šta sam, koliko sam imao sub... Čekaj, da vidim koliko sam krenuo. Hapa panta kadaka. 291.494. A sad kao... Znači, 600 i nešto, skoro 700 subova. Druže, neće valjda svaki da iskače.
Hapapantakadaka. Luka, evo naših. Evo naših. Gde si Luka? Sad će posle Luke Mubarek neki da iskoči. Hapapantakadaka. Easy aid. Evo ga. I evo, evo. Jel možda neko se puzira to, brate? E, mogu mutiram. A tvoja riba šatro strašna. A mogu možda i da ga... Op. A ne, evo još. Najnije nešto, sinoć bila je sva. Dobra je, dobra je, dobra je pesma, brate. Vozilica je, iskreno, nije toliko loša. Ima puno autotuna, baš jako autotunovan Sharket deo. Ali, mislim, jedva prepoznaš njegov glas, ali realno okej zvuči. Kad će dođi Lijed igrate Fortnite?